Da ovako sviraju i pevaju, mlade Požežane naučio je njihov sveštenik, otac Milovan Vujović. Već 8 godina raste broj mladih polaznika pop rock škole, koju je sam osnovao i koja je besplatna. Kao i većina mladih devojčica i dečaka, i Ivan Bijelić još pre 6 godina u školu je došao iz radoznalosti. Zavoleo je gitaru, a danas ima i svoj bend. Kada sam čuo prvo za školu gitare od druga iz odeljenja, to je bio negde moj 6. razred, tako 5. 6. razred, i on mi je rekao da sveštenik drži časove gitare u prostorijama do crkve i onda sam odlučio to jedno večer da odem tamo da vidim kako je to okruženje, šta slušaju ti ljudi, da uopšte vidim za sveštenika, pošto i meni to bilo čudno tad na početku kako sveštenik to svira gitaru. Onda kad sam došao tamo, ljudi su svi nekako, bili su svi moji godina, imali smo 3 starijih od nas. Ono što je od posebne važnosti za ove mlade ljude jeste njihov odnos sa učiteljem, koji je, kako kažu, pre svega drugarski. Možemo sve da mu kažemo, šta god da nas muči, šta god da nam se dešava, da mu se poželimo za bilo šta. On je uvek tu za nas. Bukvalno on nam dođe kao neki treći roditelj. Uvek je tu za bilo šta i mnogo nam je lakše sa njim jer nam je kao drug. I imamo neki super odnos sa njim i šta god mi sviramo, šta god da se nama sviđa, on nikad ne nameće svoje mišljenje. Jednostavno radimo ono što volimo mi. I on nam daje sugestiju gde, kako, šta, gde grešimo i to nam je baš super. Dok, na primjer, kada bi išli u muzičku školu, tu je već isplanirano. Plan, program, tako mora da ide, tako mora da se radi. A, na primjer, ovde svako ima svoje, svako može da izrazi ono što voli. Sveštenik je gitari podučavao prvo gimnazijalce, a onda je interesovanje raslo. Postali su prepoznatljivi i poštovani od strane pravih profesionalaca. Sada su tu polaznici od 1. razreda osnovne škole i ima i srednjoškolaca. Imaju čak i grupu svoju, deo dece je napravio grupu koja se zove Teorija zavere, imaju svoje pesme. Recimo sada će nam Kiki Lesendrić iz Pilota raditi neke pesme koje su oni snimili. Snimit će dodatno, mislim, u njegovom studiju, tako da imaju veći uspeha, imali su i nekih nastupa. Od ranije imamo grupu Drum iz Požege u kojoj su 2 momaka koji su takođe dolazili kod nas u školu i oni tako sad sviraju sa uspehom. Imali smo i dosta poznatih ličnosti koje su dolazile da nam daju podršku i da drže časove deci. Ovi mladi ljudi u školi gitare uče se ovom instrumentu, muzici, pevanju, ali i životu. Prepoznali su pravac koji nije samo muzika, već ljudski razvoj koji isključuje predrasude, a jedna je da pop i pop rock ne idu zajedno. Za mene je to nekako normalno i dobro bi bilo da svima to postane normalno i da se crkva na taj način uključi u život običnog čoveka. Iako ne kažem da nije uključena, ali uvek može bolje i nekako da se tu predrasude neke o crkvi sruše. To je jako bitno, ali nekako najbitnija poruka škole je u stvari to da deca, sad sljedeći primjer neki koji sam ja dao na neki način, da oni sad pomažu u stvari drugima, mlađima. Za koncert na Učiteljskom fakultetu odabrali su uglavnom pop hitove koji su poznati širokoj publici. Kažu da repertoar za nastupe tako i biraju u odnosu na one koji će ih slušati. Njihova publika najbolje će se uveriti u vrednost njihove energije koju su poneli iz potpuno besplatne škole.